Železnice Srbije, iako su pretrpele jednu od najvećih šteta od postojanja pruge u Srbiji, pružit će građanima u postradalim područjima svu moguću pomoć. Da bi se materijal, roba i oprema brže prevozili, železnice će lokalnim samoupravama, gde god ima pruge, omogućiti kompletan teretni i putnički saobraćaj. Železnice Srbije štetu od poplava mere desetinama miliona evra. Mnoge pruge kao što je Beograd-Bar su oštećene, šteta je velika i došlo baš u trenutku kada je počeo novi investicioni ciklus od ruskog kredita vrednog 800 miliona dolara. Međutim, železnica želi, iako je u teškom stanju, da pomogne i građane na ugroženom području. Mi smo sad doneli odluku načelno da stojimo na raspolaganju državi Srbije i lokalne samouprave gde god je potrebno da prevozimo bilo šta za potrebu bilo koje lokalne samouprave prevozimo džabe, a za saniranje ove nesreće. Dakle, samo treba da upute zahtev Železnici Srbije da je potrebno da damo, kao što je sad neko uputio zahtev da je potrebno da damo pragove, neke tamo klizišta, stare, polovne. Mi ćemo to uputiti vrlo rado, možemo terati, voziti kamenje agregat vagonima mnogo brže i lakše nego kamionima, do neke tačke gde je to moguće i sve drugo, nije samo ovaj građanski materijal, sad kad počnemo da gradimo i da radimo. Pored toga, železnice će organizovati i pomoć za svoje zaposlene. Prema prvim procenama, oko stotinak železničara u poplavama izgubilo je dom. Pomoć ćemo na više način. Daćemo građanski materijal. Radim akcijama, ćemo praviti kuće. Nećemo plaćati majstore. Mi ovde imamo sve. Od zidara, tesara, električara, montera, vodovođu. Znači, samo ćemo praviti brigade i reći radimo ti pet kuće u to selo. Ako je to potreba, daj Bože da nema takve potrebe. Ali će verovatno i biti potreba. Tako da ćemo tu tiče naših radnika vrlo brzo sanirati sve to što bude u našem nekoj moći, ali ćemo staviti našu mehanizaciju i naše ljudstvo na raspolaganju državi. Predstoji obnova železnice u hodu, kaže direktor Dragoljub Simonović i dodaje da su se dogovorili sa ruskom stranom da odmah grade barsku prugu, iako je to bilo planirano tek 2016. godine. Rusi su pristali da se tek tada plati ovaj posao.